Видите, я могу само да кажем в овом тренутку да сам после овог састанка у едну руку задоволен то што сам чувал од стране министра, да значи држава нас не отписала, да ми још увек, значи, за нас има наде. Што се тиче наставка производње, то ќе ќе значи сутра на одборима синдиката донети конечно одговор.